Ovi ljudi su pokušali nemoguće. Dva drugara avanturista lučili su se na izazov preživljavanjem veslanjem na sub dasi 7 dana usred zime bez hrane i osnovnih uslova za život. Od opreme su imali samo vodu, kompas i pribor za prvu pomoć. Već nakon prva dva dana jak vetar ih je oborio sa daske usled čega su se povredili i bili primorani da skrenu na obalu. Povratka nazad više nije bilo. Od granja su napravili sklonište i zapalili vatru, a uloviti hranu u šumi ili ledenom okeanu bio je pravi izazov. Tako da su se zadovoljili ostacima ribe i skakavcima. Od izazova su odustali, a naredni dani bili su pokušaj dolaska na sigurno. Kompas su izgubili, a vode više nije bilo. Sada već potpuno iscrpljeni nastavili su sa uzajamnim veslanjem i šetnjom kroz šumu u potrazi za civilizacijom. Da bi šestog dana primetili i zaustavili jedan auto koji je tuda prolazio i odlučio pružiti im pomoć i pokazati put do kuće. Kasnije su priznali da su strah i adrenalin bili ogromni, ali da bi sve ovo ipak ponovili. A da li biste se vi upustili u ovu avanturu?